Pozdrav ljudi, ću pokazati kako da izbrišete klip sa YouTube-a. Samo izbacio neki bezvezni. Ovaj, vidite da je privatan, da vidimo njega. Reći mi potrebam. Vidite da ovdje, ovdje ću ja da odem. Vidite menadžer video snimaka. Tools. To je kao menadžer video snimaka. I čekaj sam malo izbogao. Ovdje imate ovako ovu kockicu da štiklirate. Tu štiklirate. Idete ovdje. Imate izberiši. To ćete kliknuti. Da, izberiši. I brisanje je u toku. Brisanje je u toku, kažem. Brisanje će biti izbrisano, kažem. Vidite, ništa lakše. Izbrisano. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Lajkujte, subscribeujte, šerujte i nadam se da se vidjelo. Ćao.